Za drugare, Mikija bih volao da vidim. Miki. Ajde, Miki. Ma neću ja, Darko, rekao sam šta sam imao. To neću, ja, evo, reći sam to da ja ne, generalno ne verujem. Aleks, mislim da je saterana u ćošak, to što sam rekao. Ja ne kažem, Matoras nosi veliki deo krivice za odnos sa Aleks. Taman i da je zaljubljena Aleks u nju, nije za nju po meni loši čovjek. Ako neko s kim sam ja dobar, ko ode meni kuvat, s kim se družim i to, plaveo je usne, ima problem sa srcem i ti je voliš vezi, a dovodiš je u to stanje s tvojim postupcima. Ne ulazim u to. Po meni, moje mišljenje, to ne znači da sam u pravu, da je žena saterana u ćošak sa klipovima, pitanjima na koje nismo dobili odgovore, sem da popizi, da nam jebe mater i to da pf, kuk, svi, ovo, ono. Znači, to je meni jasno sve. To ne treba da si neki psiholog, da si pametan, nego da poluluda sam provalio bi u čemu se radi. Pri tome, zašto ti sad to priznaješ, kad je to veliki teret za tebe? Znači, ti pristaješ sada na kontu klipova i pitanja. Kad si čutala 9 meseci, što nisi ovaj mesec čutala i radila jedno te isto. Ti u ovom trenutku priznaješ da imaš veliki pritisak novinara, gledalaca, za drugara, veliki pritisak na odgovore za Anđela, za ovog svata, da je to još strašnije negdje priznaš da je matora, da je zaljubljena u matoru, da ste vi kao u vezi tajnoj, ne znam šta. Pritom, ako si u tajnoj vezi sa Jovanom i to, što se niste družile, što si radila stvari koje matori smetaju, onda moraš dati odgovori na to. Nema, ne sećam se. Prvo, ja nisam mentol. Ja sam bio kad je ona došla kao u navodno pijenom stanju, gde se ne seća, gde je žena kao furija uletela, nismo mogli ja, Đedović i Kari, da zustavimo. Ko je pijan, ne može da kontroliše pokrete kao Marko Osmekić. Ja je držim. I ti pijana u nesvesnom stanju, znaš da nogom ovu udariš. To pijana ne može da uradi. Ja to treza ne bi mogao. Neko, razumeš? Znači, to su stvari gde mene, gde neko... Vidim da neko laže, to su moje mišljenje. A to, da li on zaljubio matora, nije. Još gore, ako je zaljubina, radili to. Kaže, matora je kriva za svoje stvari. Ali niko stvarno ne veruje da se ona ne seća tih stvari i teže. Pa naravno da niko ne veruje. Nije ona toliko bila pijana. Jer kad pijan čovjek ne može da trči, videli ste pijan Marko Osmakić koji ide s dupetom. On je bio mortus pijan i njemu bi si verovalo. Ova žena je utrčala. Jeste vi videli snima kojom brzinom je on utrčala? Mi nismo stigli da ustanemo sa stolice dok ovdje ono. Znači, to ne da niko ne veruje, ne veruje ni ona, ne može ta priča proći. Ja opet kažem, shvatila je da je mnogo veće sranje napravila, da ne bi davala odgovore, što, da li joj se svidio Anđelo, da li nije šta, na kraju kao, evo, matora je zna. Što je najgore? Šta se mi sad svi čudimo? Kao, wow, Aleks priznala. Ona je to već rekla 5 puta, jeste mi ludi? Da su mi izdala. Ode kad sam ja pričao, ona rekla Miki je u pravu, kad si je rekao, možda je ona, matora rekla 100 puta da je, možete naći snimke gde je matora rekla da je ona njoj obećala napolju da će oni biti zadnji. Šta su mi sad svi u šoku? Aleks kao rekla da, tu već mi znamo. A da li Aleks sada namerno prebacuje nekako krivicu da se matora loše osjeća i da matora... bude katastrofa, zato što Aleks plače zbog roditelja. Zato sam ja psovo Aleks malo pre. Jer Aleks sada ustaje kao da je prvi put priznala kao da je to napolju. To se već zna 3 meseca za to za napolju da su obećale. To je bilo, ljudi, mi se pravimo budale. I ti kažeš, evo, jesi srećina sad priznala? Mi to znamo već. Je li to ta kontramanipulacija? Znači, opet ova ispada da nije normalna. Ali ova budala, ona je stavlja da se posvađa sa mnom, Stefan, sve. Kao meni, e, nemoj da psuješ, vidi, psovaću i kad ja oči. Pa ja to isto mislim, ne? Evo vidiš, evo budala. Pa šta ti, koji ti kurac previše? Pa ja to isto mislim, zato i nismo zajedno. Dona, dolazi u ovo stanje. Šta ti nije jasno? Dobro. Šta ti nije jasno? A šta ti je on kriv? Pa ja to mislim isto. Šta ti je on kriv? Pa ne, on meni govori, ti ćeš ovo, ti ćeš... Nema ti meni šta da govorim. Kad ja znam sama za te stvari, kad sam ja sinoć pričala, kad pričam i sad. Dar, smiri se, ja zbog ovo. To ne jeste problem. Darko, zbog ovo sam ja protiv bilo kakvog odnosa sa Aleks Tamani da je voli. Jer pogledajte, ova žena ima problem sa srcem. Veriš li ne veriš? Ima problema. Zdravstvenih. Ja neću da neko ko je meni ovde valja i ko mi je dobar, da dolazi ova stanja. To, naravno da ima svoj grešak, ali kad gledaš nekog ko ti je drag, gde dolazi ova stanja, evo, Nevena je najbolja drugarica, ona je saznala sad tek to sve. Ne, danas ne pričam. Dana, pa danas sad! Čuje ovu glupaču. Ne, danas sam saznala. Ej, drugarice ste, koliko već svak dan pričate. Kaže, ne, danas sam saznala. Jo, jebo ja sebe, s kakvim ja živim. Kaže, ne, danas sam saznala.
Pa nisam znala pre mesec dana se družite dva. Bog te Boži. Gledaj ovo. Razlika je. Poenta priče je, naravno, da je Alex, taman i da je govori istinu, dala dovoljno materijala svima nama da neko misli ovo, da neko misli ovo. I ta priča sa mene nervira u suštini. Kakve veze ima priča? Ja jadna od 14 godina se borim svoj... Šta njena policija je validi? Brat, mama, nemaju ruku, žive u kontejneru. E, slušaj, nemoj uopšte da ulaziš u moje stanje. Ne, ona, ja komentarišem šta je ona rekla. Nemaš pravo u to da ulaziš. Ja kažem onako kako jeste. Ona se jadna bori za porodicu 14 godine. Su oni neki socijalni slučajevi, daj da im pomognu. Otko znaš, možda jesmo bili. Razumeš? Nema mesta toj priči. Pa nema veze da nema problem, baš navijete ovdje ono. Pa ne ide mi patetika ta. Otko ti znaš kako sam ja živjela nekaj. Ne ide, evo, to je o čemu pričam. Kakve veze ima ta priča, gdje treba da daš odgovore na svoje laži i na svoje postupke. Jadna, ja se borim. Možda se i mi svi borim. Možda Sandra Režić ima najteži život, pa nismo čuli gde ode kuka, kako ona i mama žive u 30 kvadrata, mama ide pere, radi, pa ćuti žena. Nije mesto to tome, to je mušljima život ispusto. Znači, mesto je treba da odgovoriš probleme sa tvojom prijateljicom, sa tvojim drugom, šta već. Nema, opet, mi je to vađe bljutavo. To ima gde možda se ispriča, ali nije u ovom trenutku. Znači, zašto mi je loša? Ne koristi se ta priča kad treba da daš odgovore na tvoje stanje, na njeno stanje. Nego ustaneš gde treba da ispričaš zašto ste nešto uradila. Ja jadna živim, ja se pomažu. Čekaj bre, kakve to veze ima s tim? Okej, nek je tako. Ali to se ne priča sad, neko imaš neku životu. Ne priča sad na televiziji da imam emociju prema ženima. I zamolio bih te da kreneš da plaćeš sa suzama više. Paži, evo poslušaću te. Ja možda se plaće bez suza, ja bem u mamu. Pa ti mi da Baneta Čolaka. U sezoni jedan da je usavrzila plaćanje bez suza. Ali evo sad ti plaću bez suza, ja bem vam lebač. Ako može Bane Čolak, može MC Alex. E, može, ali ovo. Ženo, ne možda se plaće bez suza, koji vam je kurac, bre? Odjebo od mene. Pa evo i odjebo sam, idem da pušim. E tako. A ja, pa najbolje tako. To smo mi usavršili u zadruzi, jedan plakanje bez suza. Ko kad je evo, možda ja čuvena pobednica zadruge, jedan povraćala. Dođe Zorica povraćala. Ja došao, sago se ovako, nigde povraćke. Cela kuća priča, Kristini loše povraćala, ja uzo lupu, nema povraćke. Kunevam se. A ono, ba, ba, i Zorec kaže, povraćala je jadna, teško je. Ja došao tu gdje je povraćala, tamo kod jezera, ono, gled, nema povraćke. Nema suza. Ja nagonizam, idem na mene, ne mogu me sve. Nemoj da plaćeš, Miki, molim te. Ljudi moraju da shvate, kad naprave sranja, nema patetike, nema plakanja, ne. Kriv sam za to, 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 ko što je mator, ja opet kažem. MC Alex za ovaj odnos nije kriva više od Matore. Matore je kriva isto koliko je MC Alex. Ja sam Matori 100 puta rekao da se ne ponaša. Ako je to tako, da je ona rekla Đobića, ne ponašaj se, ne pogledaj tu ženu, pusti joj, pusti se ovo, ono, razumeš. A MC Alex je znala da ulazi u odnos sa emotivno nestabilnom osobom, ljubomornom, ovom, onom. Ne radiš neke stvari. Naravno, ja ne verujem u tu priču, kraj priče. Jer ja sam to malo učio drugačije, nemam pojma šta. Matora kaže da ja nisam u pravu. Ja, ne mogu ja da se probudim u 45. Znači, ja to imam u sebi od ranije, probala bi ranije. Ne možeš ti u 32. i 3. da se probudiš i odjednom sad probudila mi se želja da ne kažem šta ili njoj to da ne skriš šta. To moraš osjetiti od ranije. To ranije se osjećaš. Ja sam to i čitao i znam kako to ide, kako to funkcioniše. Ne, Miki, pa drugo, to kad je neko gej, kad je biseksualac, kad imaš ljudi... Da, ali taj je to morao osjetiti ranije, Matora. Ja u to se razumem više od tebe koja si biseksualnog opredeljenja. Ona nije lesbika ko ja. Ko je rekao da nismo ti lesbika, ti biseksualac. A ja ti kažem, dobro, ali nije. Nema to, ali se probudila ljubav. Ali to ne mogu da se probudi odjednom u 33. To je morala ranije osjetiti da poželi to. Miki. I onda, kada čuveni bakin recept ne ispadne baš kako ste očekivali. Jekoder, uz tebe. Apolon, tvoj novi član porodice. Oblači se u ženske haljinice. Nisi u pravoj kraj. Evo nisam. Alex, moram da te pitam, što je problem, što misliš da je toliki problem da ti Matora budete, kad se mislim već sad sve zna, u javnoj vezi, to u današnje vreme više nije toliko tabu tema.
Pogotovo kada su žene u pitanju. Ne znam. Evo, ne znam, Darko, posle ovih svi stanja, ja ne znam da li, kao što sam malo prije rekla, da li da dokazujem njoj, s kojom sam 9 mjeseci tu u odnosu, da od tog ima nešto i da uđemo u vezu sad javno ili da dokazujem svojoj porodici da od tog, ne, ja ne znam. Ali, slušaj me, evo gde grešiš. Kako možeš sada, kažeš, da li da dokazujem ovo ili ono? Znam, Darko, ali ja znam... Kako, izvini, kako možeš da dokazuješ svoje porodici da tu nema ništa kad, mislim, i sama znaš da ima? Ne mogu da dokažem, ali bar ovih mjesec dana da se povuče, da se ništa ne dešava, jel me razumiješ? Pa kad izađem sa njima da pričam kako sam i planirala... Ne znam šta da radim, Darko, uopšte. A ti si, Aleks, ti si već rekla da si u vezi sa matorom. I sad, ti ako se suzdržiš ovih mesec dana i da sa matorom, ne znam, nemaš neku bliskost i to, ti misliš stvarno da kada budeš izašla iz zadruge, da ćeš svojoj porodici moći, uslovno rečeno, da prodaš neku priču koja je nepostojeća? Kaži da nećeš da budemo intimne, da ne bi gledali oni to. Lepo reci kako su pričali. Ne, Darko, nego ona neće, nemam glasa koliko sam se drala. Ona neće... Da ne bi gledali kako se... Nije trebalo, Darko, da dođe do ovog uopšte. Nije trebalo. Neće da gleda da smo intimni, da se mazimo, da se ljubimo, da ne bi imali seks i sve to. Ok, razumem. Ali može... A slušaj, ajde sad gledamo neke solucije. Jel može da kaže porodici, mislim, da stavi do znanja, ja volim ovu devojku... Pa ne mogu da se obratim njima, uopšte ne želim. Uopšte ne želim. Ja volim ovu devojku, sa njom sam u vezi, ali ne želim da vam pružim to, neću da mi je gledate kako se sa njom ljubim ili šta već. Šta sad neću, kad je sve već rečeno i davno, ko je pametan i davno se mogu to shvatiti. Zato meni nije stigla poruka od mog tate za rođendan, zato poruka od brata nije napisana njegovom rukom, nego je mama pisala. Zato poruka od babi i dede nije njegova, nego mamina. Možda nisu mogli da napišu. Trebalo je da budeš svesna da te stvari, Aleks, ovde ne možeš da sakriješ, zato što, kako bih ti rekao, ljudi prate i gledaju vaš odnos, pogotovo tvoji, oni su i videli i da se ti, matora, mazite, mislim, te neke stvari koje ste vas dve do sada radile. Da li bi u nekoj poruci napisale, podržali, nekako bi nešto rekla. A nisu ništa rekla, sve prijateljstva, ništa nisu rekla. A čekaj, ti svoju porodicu normalno najbolje znaš. Šta misliš, šta će uslediti kada budeš izašla iz zadruge, kada budeš obavila neki razgovor sa njima? I šta ćeš ti posle toga uraditi? Majka, vjerovatno bi vremenom prihvatila neke stvari, ali niko više ne bi prihvatio ništa, to znam. I da li to dalje znači da bi morala da se opredeliš ili bi ti kao mlada i zrela žena od 32 godine rekla ok, ne prihvatate, ne podržate, to je vaš izbor, ali moj izbor je i moja ljubav nešto sasvim drugo i balansiram i to je to. Darko, ja ne mogu, ne znam, ja sam toliko vezana za njih i ja toliko... Da ne pričam, neću da pričam uopšte o svom životu. Ali toliko mi znači, njih uvijek stavljam ispred sebe, zato ja sa 31 godinu. Vjerovatno su neki i očekivali i da se udam, i djeca, i ovo i ono. Ja nikad to nisam, zato što sam ih uvijek stavljala ispred sebe. I uvijek sam sestre gledala, ja sam svoje sestre djecu, možda je sumanu to, ali se uvijek obraćam moja djeca. Uvijek sam ih stavljala ispred sebe i ja nikad sebe nisam gledala. Prvo oni, pa tako onda ja. Jel misliš da je došlo vreme da počneš da gledaš sebe? A davno je početi, trebalo biti vreme da gledam sebe, onda prosto ne mogu, takva sam i to je to. I nadam se da jedan odnos ne isključuje drugi i da tvoj porodični odnos koji postoji, koji će Bože zdravlja i postojati dok si živa i dok ste svi na okupu, ne isključuje tvoj ljubavni, ni obrnuto. Ali dobro, ajde nastavit ćemo da pričamo. Ne, možete možda još kombinu. Možemo. Kako se osjećaš sada kada, ne znam, razmišljamo?